Zdravo ljudi, dobrodošli u video koji se ja jako radujem da snimim. A to što se radi o macama. Zapravo o kućnim ljubimcima, ali u našem slučaju o macama. Tako je, da. Mi kad smo uzeli Piku sa ulice i posle toga Žorža ovdje kad smo pokupili, nismo razmišljali toliko, doduše ja jesam, Ana i nije toliko razmišljala šta ćemo sa njima kada negdje otputujemo, kada oboje nismo kod kuće ili kada odemo na mjesec dana u Srbiju. Tako da smo morali usput da se snalazimo kako ćemo i šta ćemo. U svoju odbranu, nije da ja nisam razmišljala, nego sam ja bila uverena da ćemo mi naći neko rješenje i tako je i bilo. Pa tako je bilo. Mi smo standardno, kao i svi, mačka, posip onaj u WC-u, pa je Ana to čistila. Međutim, vrlo brzo je ona zatrudnela i shvatili smo da nije to baš zgodno da ona trudna se bavi sa mačećim izmetom, pa je to sve palo na mene. I onda kad sam ja video koliki je tu posao i šta sve tu ima da se radi, onda smo morali da tražimo neka alternativna rješenja i gdje će to samo da se počisti kako je to i kako moguće. Da. Prvo smo mislili kao, ma dobro, čistit će to neko umjesto nas, u smislu mi sad negdje otputujemo, neko dođe očisti. I to jeste radilo, samo što ne možete se osloniti da će neko biti uvek tu kad vi niste. Pritom to znači da neko svaki dan ima obavezu da dolazi i to po nekoliko puta, jer kad imate dve mačke, nekoliko puta, jer kad imate dve mačke, nije dovoljno da dođe nekoliko puta. Nije dovoljno da neko dođe samo jednom i da počisti posip. Mislim, svako ko ima mačke zna da mačke vole da je posip čist, nego bi taj neko mora da dolazi mnogo češće. A dobro, za naše prvo putovanje u Kambodžu, stvarno naš tad prijatelj posle kum Goran je dolazio svakog dana i hranio mačke, čistio im, ne, tačnije, tad je bila samo Pika. Hranio Piku, čistio je posip i obilazio je svakog dana, javljao nam se i tako dalje, ali smo shvatili da je to stvarno prevelika obaveza da mi nekom ostavimo da svaki dan mora da dođe da ih obiđe, da ih nahrani, da im očisti posip. Pa smo onda potražili rješenje gdje ne bismo morali da obavezujemo ljude da se bave našim mačkama. Mi i dalje imamo neko ko nam dolazi svaki dan kad mi odemo. Samo što je mnogo drugačije kad neko dolazi zbog, čućete čega, izvinjavamo se Giša ovdje, Vileni, čekaj. Kad neko dolazi zbog čišćenja posipa, a drugačije kad neko dolazi da hranu ili tako nešto. Tako da sad ćemo da vam prikažemo šta mi sve to imamo što je nama olakšalo, valjda Giša neće prekinemo, što je nama olakšalo, Gišo, život, ne! Bože, obrisać. Što je nama olakšalo život ovdje sa macama i što je meni donelo mir kad god mi odemo za Srbiju ili na neko putovanje, bilo kratko ili dugačko. Gledajte šta Let's go, sve Ana imamo. će sad da vam pokaže u detalje kako izgleda naša aparatura za mačke. Prva stvar koju ću vam pokazati od naših pametnih uređaja za mačke jeste ova ovdje zverina, koja je inače WC za mačke. Neki ljudi stavljaju ovdje i kao zavesicu, mi to ne radimo. Ona dolazi, ovo je kao osnovno pakovanje, bez ove rešetke. Dakle, tu imate ovaj kao neki bubanj, tako ću ga nazovem, pošto se on okreće. Unutra je posip. Da vam približim. Tu je posip. To sve, kad se maca iskaki iz piški, ide gore u ovu ovdje cevku i onda upada ovdje u kantu. Sad ću vam pokažem. Mislim, kaki, piški, nebitno. I sad to izgleda tako. Mi smo menjali, pre 2 dana smo menjali kesu. Ovo je bio spas za nas, pogotovo za Predraga u to vrijeme kad sam bila trudna. Zato što ne morate naravno vi da čistite. Naše je samo da zamenimo kesu za đubre i pošto mi sad imamo 2 mace, to radimo recimo na nedelju dana, tako nešto. Također ova kesa za đubre, to jest ta kanta za đubre, ima mesto za neki silikonski gel koji neutrališe miris.
mačke, to jest njihovog izmeta. I unutra postoji, skinut ću časkom, ovaj kao automatski sprej, dezodorans, koji detektuje ako je mačka tu, možda se upali ovako i svetlo. Ako vam zatreba, sad vi hoćete nešto da vidite uveče, preko aplikacije, pokazat ću vam kako izgleda aplikacija, upalite svetlo, pogledajte šta vas zanima i to je to. Ovo se aktivira samo kad mačka završi sa korišćenjem i postoji automatski, vi namestite tajmer, lupit ću sad, ja ni ne znam na kako sam ga stavila, ali možda recimo na 3 sata ili na 6 sati da kao prsne malo. I to je to. U suštini mi ovo čistimo kao, pošto naravno nema čišćenja klasičnog kao kod drugih WC-a, ali opet se to pomalo uprlja unutra i možda čistimo na 3 do 6 meseci, zavisi kakva je situacija. Stvarno je sjajna stvar, mi je obožavamo i ono što nam se još sviđa kod ove spravice jeste što mačke jako vole da je čist posip stalno i onda češće ga koriste. Mislim, češće koriste ga redovno. Ne pokušavaju da stave do znanja, ej, prljav mi je WC, tako da ću sad da se ispiškim bilo gde. I evo je aplikacija, kao što sam rekla, pokazat ću je. Ovdje su svi naši uređaji. Ovaj uređaj je za WC. I pokažem vam recimo da li imate dovoljno parfema. To je ovo što sam sad pokazala. Da li vam je posip, da li imate dovoljno posipa, jer naravno kad se to istroši, stigne vam obaveštenje preko aplikacije, ej, dopuni posip i slično. Zatim koliko traje još ovaj osveživač u kanti. 30 dana mu je rok trajanja. Mi smo baš juče sređivali sve. I da li vam je puna kanta za đubre. Znači, vi čak ni ne morate dolazite ovdje da proveravate bilo šta, sve vam stoji na aplikaciji. Onda vam stoji koliko puta su vaše mace išle u WC, pošto mi imamo 2 mace, imamo 2 boje, jedna maca je muška, jedna ženska, znači imamo plavu i roze boju, koliko dugo su se zadržale unutra, koliko je to u odnosu na prosek uobičajen i slično. I to je nama mnogo pomoglo. Recimo, Pika je imala problem, ima ga, nažalost, i sad to rešavamo, imala problem sa uriniranjem, ima malo neke kristale u bešici, ne pije dovoljno vode. I ona, recimo, aplikacija mi prikazivala da Pika ide nešto prečesto u WC. Baš sam rekla Predragu, ne znam šta se događa, zato što mi stoji jedna za drugom. Znači, na svakih tipa minut do 30 sekundi Pika ide u WC i znala sam da nešto nije kako treba i onda dođem tako ispratim, vidim šta se dešava i vidjela sam tad da ona zapravo ni ne piški i ostajala nekad i po 2 minuta. Ja sam mislila da ima problem sa kakanjcema, ali zapravo nije mogla da piški. Eto, i zbog toga je korisna, jer sad kad imamo Georgija, a i drugo dete na putu, iskreno ne znam da li bih uspela da primetim kad bi mi posip stajao negde u WC-u. Jedino da ona dođe u WC zajedno kad i mi, pa onda ja vidim da se ona muči da ništa ne ide. Ali ovako kao ide u WC, čujem posip da se mrda i to je to. Jer imamo 2 mace. Ja kad bih čistila tako stegnut posip, taj liter, ne bih znala šta je Žožovo, šta je Pikino. Mi smo kupili i ovaj sakupljač posipa kad mačka izađe, ovu rešetkicu i onda maca kad izađe, pošto znate njima uvijek ostane ono na jastučićima, kad izađe iz WC-a sve upadne unutra. Tako da baš retko imamo mrvice okolo, ali opet i to zavisi od posipa. Ovaj posip je onako malo duguljast, a imate i onako kao kamenčiće, to je beton onaj sitan, pa on se malo više zadržava između šapa, ali svakako one prođu ovuda i to sve spadne. I to je to, jako je lako za korišćenje. Ovdje možete i sami kao preko dugmića da koristite šta vam treba. Znači ima kao koliko puta, možete da vidite i ovdje koliko puta su išli u WC, piše 7. Onda da mu date komandu da počisti ako možda nije dobro počistio. To se retko dešava, ali eto možete to. Onda možete da stavite da pusti dezodorans malo. Evo da upalite svetlo. Sad sam kliknula OK da upali svetlo, samo da vidim, evo ga. Upalio je svetlo unutra. Zatim idemo dalje, šta još ima?
da izjednačite posip. Recimo ako sipate posip ovako, pa vam je malo neujednačen, da biste vidjeli da li ima dovoljno, idete na ovaj level cat litter, kao da ga poravnate. Ja sam sad stavila da kao počisti, eto tamo možete da vidite donekle kako to izgleda. Ovdje je senzor, ovo crno, ne smijem da približavam prst, zato što onda prestane da radi. I taj parfem ima neku libelu i stalno ostaje uspravan. Znači sad recimo ovo mi se skroz okrenulo naopako da bi pokupilo šta god ima da pokupi, ali sad nema ništa. A parfem ostaje uspravan da se ne bi prosuo i to je isto sjajno odrađeno. To je to. Ovo čudo, ovu zverinu smo platili 240 evra. S tim da smo mi tad kupili i kese za đubre, pošto su malo drugačije kese za ovu kantu, ali u suštini može bilo koja, nego ovo odgovara, pošto je kanta nekako duguljasta, nije četvrtasta. Kupili smo kese za kantu za đubre, kupili smo taj silikon za kantu za đubre, kupili smo parfeme, kupili smo ovu rešetkicu koja stoji ispred i još jednu podlogu koja stoji dole, pošto ona može da se menja. Recimo ako operete ceo ovaj posip, vi možete posle da zamenite unutra taj pod WC-a. Što je isto strava. Eto, možda jedan smo čak i bacili, zato što se oni realno i troše. Ne cepaju se, ne troše ga mačke na taj način, nego ne znam, iskreno ne znam i kako se potroši, ali vidim da izgubi neku moć, počne malo da propušta. Eto, na taj način se kao troši. I ovo inače što smo i platili, to je bila skoro pa najskuplja verzija za ovaj običan, ovo je običan, zato što nema kameru. A postoji isti ovakav, možda malo drugačijih dimenzija i on je naravno skuplji, ali ima i kameru i isprati mačku koja mačka ulazi, isprati je kamerom unutra, tako da to je možda još i bolje zato što možete da pratite preko telefona gdje god da ste kako da li maca obavlja to što treba zaista ili je samo da li maca obavlja zaista to što treba ili je to samo ušlo unutra kao što je recimo kod nas bio slučaj sa pikom. Ako bi samo, recimo, da smo samo uzeli ovaj posip, to bi bilo, sad ću da vam kažem, ja sam ovdje zapisala, pošto imam onaj pregnancy brain, 190 evra. Bez ovog dodatnog, jer možda neko na neki drugi način može to da skupi i ne smeta mu da svaki dan čisti. Što se tiče mesečnog održavanja, sve što mi radimo jeste, pošto imamo 2 mačke, menjamo kesu za đubre na svakih nedelju dana. Ovaj parfem se menja, iskreno vam kažem, ja mislim na 3 meseca, mislim da sam promenila. Baš 3 puta sam promenila od kako imamo, a imamo ga 2 godine. Ovaj prvi parfem je najduže trajao, ovaj drugi nešto baš mi se čini kratko, ali ne znam i kad je to bilo. I posip, eto posip stalno naravno menjate. Posip nam košta oko 3 evra na mjesec dana. Ovdje stalno imate neke akcije, tako da ja kupujem posip baš od tih proizvođača koji rade sa ovim mašinama. To je 3,6 kg, 4 komada je 12 evra. 4 komada od 3,6 kg nam traje otprilike 8 mjeseci, pošto ovdje ja mislim da može da stane oko 1,5 kg, 600, 700, piše dokle je maksimum. Tako da, to je bio WC, naša omiljena stvar. Idemo dalje. Baš me zanima vaše mišljenje o ovome. Ja iskreno ja imam mačke u Smederevu i imam ceo život. Kad razmislim, ja ceo život imam neku životinju i mačke pogotovo. Nikad mi ne bi palo na pamet da ću ja da se oslanjam na kao neku tehnologiju automatsku i slično, ali toliko sam srećna da to postoji, jer verujte mi, toliko sam smirena kad odem sad na put neki, jer mogu uvek da uđem u aplikaciju i proverim kao da li su išli u WC, da li je sve ok. Ma sjajna stvar. Sljedeća stvar jeste ova fontana za vodu. To jest, pa da, fontana za vodu.
Zato što mačke vole da stalno imaju svežu vodu i da stalno, sad ću da vam to odvijem da vidite kako izgleda, i da voda stalno teče jer ih to podsjeća na vodu iz prirode. Ne vole ustajalu vodu. Inače bi tako i mi ljudi trebalo da pijemo, ali ne znamo koliko je to baš moguće. I sad, ovdje tu ima postolje. Kad stavite uređaj na postolje, on prepozna da unutra ima vode i onda on radi preko Wi-Fi-a. Sad tu se odvije i evo ga filter unutra i to smo jučer sređivali. Filter je sad čist. Evo došli su mačke provere šta radi. Filter je baš čist sad. To je sve što treba. Mislim, kad izvadite filter, unutra, mislim, evo, kad sam već krenula, mogu sve da pokažem. Ovo kad se otvori, unutra ima još jedan deo. Ova neka spravica, to je pumpa, ja mislim. I ta pumpa, ja je otvorim, ima tu nekoliko delova, meni to sve zanimljivo da otvaram, da pronalazim. I onda ja to operem, vratim ovako nazad. I to pranje, evo jučer smo prali Giša, njemu je to jako zanimljivo i mislim da je to jako korisno za decu, da stiču tako obavezu da brinu o nekome, nečemu, u ovom slučaju su to mace. Evo, Žorž. I stvarno moram da kažem da mi mačke piju više vodu od tad. Pika, ona je čudna, ali Žorž ovdje obožava pije vodu. Za fontanu trebalo bi kao da se čisti na mesečak dana. Ne mogu da kažem da baš čistim na mesečak dana ovako detaljno sa sve pumpicom, ali filter menjam na mesec dana i to vam je jedini trošak koji imate mesečni što se tiče fontane. Vodu sipate, piše tu koji je maksimalni nivo. Ja znam da kad tu sipam sigurno može da traje mesec dana. Zavisi da li je leto, da li je zima, koliko mačke spavaju i slično. Ali ajde da kažemo 20-ak dana, neka bude 20, ali koliko se sećam, bili smo na letu u Srbiju i nisam imala problema uopšte sa vodom. Evo i ovdje aplikacija, ovo je deo za vodu. Ovdje mi piše koliko, ja sam stavila da ne teče voda sve vreme, nego 5 minuta teče pa 3 minuta pauze. To možete sami da podesite kako hoćete da vam izgleda. Da, zaboravila sam da kažem da WC, on meri kilažu mačke, što je isto dobro, jer možete da vidite da se mačka ugojila, da li je smršala i on na osnovu kilaže prepoznaje koja je mačka tamo. No, da se vratimo ovdje. Dakle, piše koliko dana još traje filter. Aha, vidiš, ovdje filter nije 30 dana. Ja sam mislila da je 30, a u stvari ovdje je 50 dana traje filter. Onda piše koliko puta je voda filtrirana, 576 puta, to iskreno ništa mi ne znači puno. Koliko se iskoristila struja. Ja sad ne bi ovdje da se frljam sa ovim čitanjem, ali 0,0096 kW po satu. Eto, to što ja mogu da pročitam. Evo, Pika sad pije vodicu. I vidite kako je sad će zajedno. Gežož voli da pije sa Pikom. Tako da, stvarno jedna sjajna stvar, pogotovo ako imate ovako macu koja ima malo probleme sa bešikom, pa ih podsjeća da piju vodu malo češće. I kad god očistim fontanicu, one su presrećne, kao da osete da promenim filter, vjerojatno i osete. I onda se sjate tu i lepo piju svežu vodu. Baš je dobra stvar, nismo imali ni jednom nikakav problem sa fontanicom. Platili smo je 31 euro. I što se tiče fontane, evo ja sam mislila da mi filtere menjamo na mjesec dana, a zapravo ih menjamo na 50 dana. Ali u svakom slučaju 10 filtera je 30 evra. I ja sam mislila da mu to dođe 3 evra mesečno, ali ispada da ispadne još manje pošto menjamo na 50 dana. Tako da jedina stvar koju imate kao obavezu jeste da promenite filter i da ponekad operete, ali kao materijalno je to da kupite filter. I posljednja stvar koja olakšava nama odlazak odavde, kad god je to potrebno, sam se zadihala, što sam trudna, jeste hranilica za mace. Sad ćete ovdje da vidite Gišu kako on manuelno macama daje da manuelno, odnosno ručno, pritisne dugme i onda macama da ručkaju. A zapravo, pošto mace vole rutinu, ja toliko znam o mačkama, a vi me ispravite ako grešim,
Mislim, one kao vole da love, ali i one su strašne, one znaju koliko ima sati, pošto dakle, vole rutinu. Ja im namestim da jedu, znači imaju obrok u 5:28 ujutru, pošto su me stalno budili otprilike u to vreme i onda ja ispratim njih kao ok, znači tad hoćete da jedete, pa namestim satnicu i Žorži pika u isto vreme da im izađe hrana u 5:28. Sledeće je u 10, ali evo već par dana mi traže ranije, i zavisi kad se i mi probudimo, ali ako sam budna ranije, oko 9 mi već traže da jedu i ja volim da Giša polako stiče osjećaj da treba da brine o njima, tako da tražim njemu da im klikne, zato ovde sad ima kao puno odrađenih, inače jedu 3 puta dnevno. Zatim, znači, trebalo bi da dobiju 10 sledeći obrok i oni su uglavnom sjate ovde, sede i čekaju zato što znaju kad će da bude. I poslednji kao večera je u 7:30. Ovde imamo taj ručni dodatak zato što nam je Pika danas bila napolju pa je propustila ovaj u 7:30, a mi nismo bili tu da ona jede. I Giša, kažem, volimo da on sad stiče polako svest o tome da o macama treba i da se brine, i da se maze, i da se čuvaju, i da se hrane. I onda volimo da im on tako da hranu. To radimo sa macama napolju, naravno ručno sipamo im hranu. Vi sami preko aplikacije odlučujete koliko ćete porcija da im date dnevno, koliko će grama da ima ta porcija i ova aplikacija u odnosu na to koju hranu koristite, naravno nemaju svu hranu unetu u aplikaciju, vam daje preporuku, izaberete koja vam je rase mačka. Sad naše nisu rasne, mi smo ih uzeli sa ulice, ali pronađemo nešto kao liče po boji dlake ili tako nešto. Znači po rasi mačke i po tome koju hranu koristite, od kog proizvođača, aplikacija vam da predlog koliko vaša mačka treba da jede dnevno. I ja mislim da je meni dala, ne znam koliko mi je dala, ali ja dajem njima oko 70 grama ukupno u toku dana. Sad ću da vidim. Idemo na settings, feeding plan, poziv. Znači, vi možete da menjate kojim danima ćete da im dajete u koliko sati obrok. Mi im dajemo svaki dan u isto vreme. Onda ima child lock, eto nisam i znala. Znači, možete da zaključate da deca to ne diraju i slično. Može da se čuje zvuk, neki pip, kad se ispušti hrana, to sam isključila. I ovo sve radi preko Wi-Fi-a, da, to nisam isto rekla. Sad mene zanima koliko one to imaju. Da, i kod hrane, osim naravno da dopunite ne znam koliko ga ima da vam kažem, osim da dopunite kontejner, beži. Ja, Pika stalno je gladna, ona bi jela non stop. Osim da dopunite kontejner, imate ovde prostor, džepić, nemoj Piko, za ovaj kao silika gel, koji služi da upija vlagu, pošto hrana ovde stoji, opet kažem, zavisi koliko često hranite mačke, ali nama, prošli put, ja mislim da je stajala više od mesec dana i onda kad vam stoji toliko dugo hrana, pogotovo granule, one postanu i gnjecave, upiju vodu i onda mačke neće da jedu kad nije sveže, ovako su i dalje hrskave. Tako da, eto, to imate kao trošak. I ovde su bile neke keramičke činije koje Georgije slomio. Sad nema tih činija, ali mogu da se dokupe. Mnogo su zgodne za pranje, keramika, bukvalno pod toplu vodu, vratite im sve čisto, sjajno, uredno, milina jedna. Ništa, napisat ću negde tamo u komentaru verovatno koliko grama jedu dnevno, pošto sad ne mogu da nađem. I koliko je koštala hranilica. Hranilica je koštala 42 evra, jedna. I to je to. Znači, kupite jednom hranilicu i vi više ništa ne morate kupujete za hranilicu, osim tog gela, što sam sad pokazala, koji se menja na mesec dana. Ovde 4,5 evra su 3 komada. Znači, oko 1 i nešto evro vam je jedan komad. I sad kad se sve to sabere sa WC-om, fontanicom i hranilicom, možda mi za mesec dana 10 evra uložimo u ove aparature, da one rade kako treba i da mačke budu zadovoljne, da se imaju sveže. Plus, naravno, hrana i to je to.
Jedina stvar koja nam nedostaje jeste nešto da izmisle, možda i postoji, ali ja nisam vidjela, da nešto istiska paštetu. Da vi sad sipate paštetu koju mačke jedu i da posle toga vi kažete niko ne mora da obilazi mačke. Naravno, one su socijalna bića i one vole da neko dođe, da ih obiđe, da se poigraju. Neko vreme se kao plaše, ali posle se naviknu i vole da neko bude u kući, da se neko kreće, nije im baš prijatno da budu same mesec dana. Ali, malo pre kažem Predragu kako bih voljela da snimimo video o našim aparaturama za mačku, zato što mislim da je baš dobra stvar. Kažem, ja u Smederevu i u Srbiji to nisam viđala da neko ima, a korisno je. I mislim da će mnogim mačkarima, pre svega da se svidi, ima ovo i za pse, da znate. Predragu sam rekla malo pre da mi kad odemo tako na put ili u Srbiju, ja volim mačkama da dam do znanja da mislim na njih, tako što im pustim hranu u neko vreme kad one ne očekuju. I onda kao, pretpostavljam da oni kao, Ana misli na nas, još je živa i tako da. Predrag se zaprepastio mojim razmišljanjem, ali ja sam i dalje ubeđena da one tad budu u fazonu, ok, nije nas zaboravio. Jer ovako to je sve automatski, da mačke ipak vole da ste im malo posvećeni, tako da volim nekad i čak i ako dođe hrana ovako automatski, pa samo prođem, pomazim, pa im kažem prijatno, to im sad radi i Giša. I mislim da njima posebno prija kad vide da se mi bavimo njima kroz to što njima čistimo, da sve bude uredno i lepo, jer onda znaju da nije kao da su prepušteni robotima totalno. Ali ovo u mnogome olakšava život. Prvo što ove mace bi možda i dalje bile na ulici, jer mi ne bismo mogli da vodimo računa o njima na adekvatan način kad god odemo. Pansioni su preskupi ovde. Pritom pansion za mace može da bude jedan preskup, to vam je malo veći ormar, bukvalno ormar, gdje mačka boravi i neko dođe malo se poigra s njom i ima hranu i vodu. Naše mačke su naučile na slobodu, kreću se gdje god hoće po kući, a Pika sad i napolju. Ali kineske mačke nešto kao mogu tako žive u tim ormarima, ja ne znam kako to one izvode, ali pomirile se sudbinom, ja tako mislim. Znači, prvo je to što je stvarno preskupo, a drugo, zato što ne bismo mogli da im se posvetimo, mi bismo verovatno odlučili ili da ih ostavimo na ulici ili tako probali bismo i dalje da ih udomimo kod nekoga, ali ne znam kako bi to bilo realno. Ovako, znate kako neki ljudi kažu, ja bih voleo da imam životinju, ali mnogo vremena provodim na poslu, nemam kako da se posvetim životinji adekvatno i onda kao bolje ni da ne udomljavam. A ovo stvarno rešava to pitanje, nije bolje da ne udomite ako možete. Ovo možda na prvu kad se skupi sve, bum, preskupo, mi ovo imamo 2 godine. 2 godine, 0 kvarova, da sad ne prizovem nešto, ali stvarno radi besprekorno i doduše mi stvarno održavamo. Nije sad kao imamo ovu aparaturu pa neka se sama čisti. Žorž. I tako, mačke su nam zadovoljne, mi smo zadovoljni s njima, nema neprijatnog mirisa, vi kad biste ušli kod nas u stan ne biste ni osjetili da imamo mačke. I to je to. Znači, niti imate miris mačke, lošiji u stanu, i mačke su vam zdrave zato što konstantno imaju čistu vodu, nemate brigu sa te strane, bukvalno svaka preporuka. Mene sad, nas zapravo, zanima prvo i da li ste vi nekad videli i čuli ove stvari. Ja sam pokušala da budem koncizna, da vidim da sam otišla daleko, ali nema veze. Mislim da su ovo sve korisne informacije za nekoga ko voli životinje i ko možda nikad nije video ovo pa ga zanima, a opet mogu da odim i još detaljnije ako vas bude interesovalo. Kad budem recimo prala ove sitne delove, da vidite kako to vremena zapravo oduzima. Zanima me kako biste vi rešili to pitanje, kao treba da putujem, jer mi ne živimo ovde, ovo nam nije za stalno mesto, uvek imate to kao vraćam se za Srbiju ili putujem na leto, na jesen, raspusti, na zimu. I kako biste vi rešili to u našem slučaju ili još bolje kako vi rešavate to u vašem slučaju. Znamo mnogi ljudi koji kažu pa mi imamo prijatelje i to jeste, ali nekad se desi da i ti prijatelji otputuju baš kad i vi. I onda, to je malo nezgodno. A možda se mi nismo toliko dugo ovde da steknemo toliko prijatelja
da sad imamo komšije s drugog, trećeg, četvrtog sprata, pa da se svi menjaju ovde i dolaze kad god. Tako da mi smo na taj način rešili našu brigu i vi nam pišite u komentarima kako ste vi rešili vašu i kako vam se čini ovo. Da li vi smatrate to kao previše robotski ili smatrate da tehnologija ponekad stvarno pomaže i ide u dobrom pravcu. Evo ovdje Žorž. Kaže ćao Žoki. Žorž. Kaže ćao Mišo. Kaže ćao. I kako je lepo. Žoki, jedan slatkiš. O, miško mani. A ovo nam je Pika. Pika malo ljuta na mene zato što Pika ovih dana pije lekove. I to, ljudi, eto, to isto ako znate mi pomognete kako da se rešimo tih kristala u Bešici. Ne, nemoj Pika. Dobro, Pika, dobro. Mi koristimo sad i hranu, koristim već duže vreme hranu za urinarni trakt i nije imala problema, međutim počela da izlazi napolje i alava je, jede sve živo. Tako da je tamo pojede i neke granule koje nisu za nju. Ja ne mogu živim život umjesto nje. Ali eto, brinemo se, stresiramo se, ali evo, danas je mnogo bolje, više ne plače kad je mazim. Ok, plače. Dobro, neću više, ajde, neću. Ljuta je, dala sam mi lekove, daje mi tu neku diuretik kremu i to ne voli, ali preživet ćemo, oporavit će se Pika. Ali ako vi imate neko rešenje, poželjno, neko prirodno rešenje, pišite mi da probamo i to, da rešimo Piki problem. Čujemo se, vidimo se u nekom od narednog videa. Ćao!